Ćilić, izvolite. Hvala, gospodine predsedavajući. Ja imam najpre pitanje za predsednika Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića. Naime, ono se tiče posete Moskvi i moje pitanje je koji je stvarno bio sadržaj te posete i šta se tamo desilo. Naime, ta poseta je vrlo onako na velika zvona najavljivana, ona je bila odlično propraćena. Predsednik je rekao dobili smo sve ono što smo tražili, ali javnost ipak nije saznala ni šta je to Srbija tražila, ni šta smo to mi dobili. Postoji jedna diskrepanca u medijskom izveštavanju, naime domaći mediji, a tu naravno vode tabloidi koji su pod kontrolom vlasti, odnosno režima, govore o tome da eto malte ne Rusija dolazi ovde sa vojskom da pomogne Srbiji da oslobodi svoju južnu pokrajinu, a s druge strane ruski mediji, ja ću citirati list Komersant, kažu da je Putin odbio Vučićevu molbu da Rusija stavi veto na stolicu Kosova u Ujedinjenim nacijama, a za uzvrat Srbija neće ući u NATO. Šta je od ovoga istina? Da li je istina da je zaista Vučić to tražio i bio odbijen ili Komersant laže? Neko tu laže, znači lažu ili srpski mediji ili naši mediji. Moje drugo pitanje je pitanje koje se odnosi na REM, upućeno je REM-u i ministru kulture, gospodinu Vladanu Vukosavljeviću. Naime, pitanje je sledeće. Šta će REM i šta će ministar kulture uraditi da Pinku bude oduzeta nacionalna frekvencija koja je, da citiram ono što u Ustavu piše, javno dobro od opšteg interesa i koje prema članu 87 stav 2 Ustava Republike Srbije predstavlja državnu imovinu. Dakle, pre dva dana srpska javnost je bila svedokom da se ova kuća narugala kroz usta jednog učesnika rijalitija Zadruge, maloj Milici Rakić, ispričavši jedan užasan vic o tom nesrećnom detetu koje je poginulo mučeničkom smrću u NATO bombardovanju 1999. godine. Znam ja kao i svi ostali da je taj povučen, odnosno diskvalifikovan iz Zadruge, ali reč je krenula, uvreda je krenula, uvređena i ponižena ne samo mala Milica Rakić, nego i sva naša deca koja su poginula u NATO bombardovanju i izvrgnuta su ruglu, izvrgnuta su ismevanju, izvrgnuta su, da izvinite na izrazu, teškoj sprdnji i omalovažavanju, tako da ja zaista ne znam šta još treba da se desi, a da ova medijska kuća trpi određene sankcije. Ovo je urađeno sa državne imovine. Znači, nije to urađeno ni sa nekog Twittera, ni sa nekog Facebooka, nego je urađeno sa državne imovine. Ovo nije verbalni delikt, ovo je delikt časti. Ovakvo omalovažavanje dece koja su poginula mučeničkom smrću nikada nije bilo. Ovo se nikada nije do sada videlo u Srbiji i to treba da prestane. I zato je moje pitanje ministru kulture i REM-u, šta ćete uraditi da Pink izgubi nacionalnu frekvenciju?